U narednih 90 sekundi Branko Jovičić ne sme da kaže da i ne. Jesi spreman? Jesam. Reci mi, si juče igrao utakmicu? Igrao sam. Je li bilo teško? Naporno je bilo, ali atmosfera je dobra u ekipi, tako da sve lakše prolazi. Jel imaš brata ili sestru? Imam. Koga? Sestru. Sestru imaš? Sestru. Mlađu sestru? Stariju 2 godine. Jel imaš beli auto? Imam. Jel tvoj kum sa tobom u sobi? Jeste. Jel se vas dvojica dobro slažete? Najbolje. Kum je rekao da se ti prvi budiš, jel to tačno? Tačno. Jel ga nervioš kad ustaneš rano? Ne znam, to morate njega piti. Jel bi volao da daš gol na sledećoj utakmici? Naravno da bih volao. Kako ćeš proslaviti gol? Ne znam, zavisno od situacije. Koji će kum najviše da se rada? Nadam se. Jel si bio na večeri? Bio sam. Jel su naporne pripreme? Jesu. Šta ti je najteže na pripremu? Teško paditi i jutarnji trenzi, ali... Voliš rano da ustaješ? Prilično. Šta najviše voliš na treningu? Da igramo futbol. Jel uživaš futbol? Naravno. Koliko uživaš futbol? Najviše. Šta voliš da radiš u slobodno vrijeme? Da igram u Sony. Jel si dobar u Sony? Najbolji. Ko ti je drugi konkurent u Sony u ekipi? Kum. Jel kum lošiji od tebe? Naravno. Jel te nekad pobedi? Nikad.